Pričali smo prošle godine prije evropskog nastupa Partizana, dosta blizu si bio, a šta možemo večeras očekivati, Partizan će nastupiti, rekao bih, pred najboljom publikom, to su klinici do 14 godina koji treniraju fudbal, koji vole Partizan, koji vole crno-bele boje i sigurno će na pravi način, ma koliko da ih bude na tribinama, bodriti crno-bele na terenu JNA. Reci mi, šta možemo očekivati od Partizana protiv Moldea? Hoće li tvojih igrača biti na terenu? Pa da vam kažem, ovo nam je neka nova situacija. Dešavalo se, kažnjavali su nas i ranije na našu štetu i na našu žalost. Da neće biti pun stadion možda, ali će biti eto te mlade publike, bit će deca i bit će žene, što se kaže, majke njihove prisutne tu. Ja se nadam da ćemo uspeti da i to prebrodimo i ja se nadam pobedi. Evo, nastupit će i moj igrač, da tako kažem, dugo sam ga trenirao, Filip Stojanović, koji je izuzetan talenat, izuzetan, verujte mi, znači, odavno se nije pojavio takav talenat. I ja se nadam sve najbolje. Hoće li poslati nekog večeras na ćevape? Ja mislim da hoće, to je njegov specijalitet. Znači, dečko ima obe noge, tako se u fudbalu kaže, znači, radi podjednako s levom i desnom nogom, nepredvidiv je, kad se okrene licem prema golu, tačno nepredvidiv, ne znate u koju će stranu. Tako da će biti, verovatno, i danas toga. Tvoja prognoza rezultatska, možeš li da pogodiš, da li će biti 3-0 ili 4-0? Pa, ja bih voleo i da bude i 2-0, dovoljno je. Ali što više, to bolje, ali ajde, nek bude 2-0. Hvala lijepo. Hvala, prijatno.